Šta si ljuta? Ponaši se malo. Pa ljut, nisam ljuta, nego me imam više umorna sam previše. Evo, ćeš nas opet posvetiti. Evo ti prilike sada da kažeš i ti svoju stranu priče. Pa nemam što da kažem, ja ne znam što vi ja ne znam što vi hoćete više da se ovde desi. Majte, Luna, što Luna, moje pitanje je bilo, da li si ti Slobodanu rekla, ako još jednom progovoriš sa njom, ti i ja smo završili? Da li sam ti to rekla? Nije baš tako konkretno rekao. Ja sam njemu rekao da ja ne želim više da razgovaram sa njom i da ne želim nikakvu komunikaciju, da on odluči šta će onda raditi sa njom. Da li će da priča, da li neće. Znači, to sam mu rekla. Na njemu je bilo. A to što on neće sam da priča, jer kad sam u istom društvu, mi sam isto stara i redko kao u istom društvu, to je njegov. Znači, ja sam njemu čak i rekla, molim te, nemoj da bude da ne pričaš njom, da ne bi bilo da sam ti ja bilo šta zabranila. Jer uvijek što god se desi među njih dvoje, uvijek ću biti ja kriva, uvijek ću biti ja ta koja sam zabranila, rekla, loše, vam od...